znaš, to je ta neka priča, znaš, mislim, koja mora da se spremaš za to što se događa, znaš, mislim, a događa se to da je svet u ozbiljnom problemu. Mi bi sad morali, umjesto što uzimamo kredite za Expo i za ove stvari, mi sad treba da pravimo rezerve. To je moje lično mišljenje. Ono što rade Kinezi već 3 godine. Znaš da oni nagomilavaju hranu, sve živo, mislim, zlato i bilo šta drugo. Sve se nagomilavaju rezerve, znaš. To rade ozbiljne zemlje, znaš, mislim. Mi umjesto toga popismo svinje zbog neke svinjske kuge. To ostade nejasno šta je to bilo, nije bilo, znaš. Nema, ali to je ova vlast, nema nikakve strategije, nema ničega, znaš. Oni tako izvuku kjece iz rukava za izbore Expo, sad litijum, znaš. I tako, mislim, od jedne do drugog nekog megaprojekta, taj megaprojekat obično propadne, sad će proizvode električni automobil u Kragujevcu, koji će košta 25.000 evra. Panda koja košta 25.000 evra. Ja ne znam. Mislim da bi ljudi koji to kupe stvarno morali da razmisle, mislim, znaš, o tome. Mislim, to potpuno besmisleno. Pa za te pare možda kupiš ozbiljan automobil. U istom tom trenutku nemačke proizvođači automobila su odustali od proizvodnje. Do 2030. kaže, pa će posle da vidite. Električni automobili više, to više niko ne kupuje, to je završena priča. Prodaje je na oba, ja sam to već pričao 100 puta, oba najveća proizvođača baterija za litijumski baterija su u zadesu zbog pada prodaje. I jedan i drugi su tražili pomoć Amerike, i ovi Koreanci, i ovi Amerikanci.